Na opštinskom derbiju prve južnobanatske lige između fudbalera Unireje i Doline sa klupe su Uzdinski i Padinski klub predvodili debeljački treneri Janoš Čanki, to jest Igor Vakaresko. Strateg Unireje Čanki odgovorio nam je posle pomenute utakmice kako je zadovoljan igrama, rezultatima i plasmanom kluba koji vodi. Pa normalno da nisam zadovoljan, ovo je nama druga utakmica kući koju smo izgubili bez datog gola. A na primjer, prošle nedelje smo bili u Planištu gde smo postigli četiri pogotka, tako da mora da se pobeđuje kući, mora da se daje gol. A koji je trenutno najveći problem fudbalskog kolektiva iz Uzdina? Pa nemamo, mi imamo najveći problem što imamo puno igrača sa strane, to su momci, to su studenti koji neki put imaju predavanja čak i nedeljom, koji jednostavno se javu da ne mogu da dođu i ko dođe tako sastavljamo tim. Na pitanje koliko su za jedan klub važne pripreme, letnje i zimske, Janoš Čanki veli. Pripreme letnje i zimske to mora, ja da kažem da mi nemamo, uopšte nemamo pripreme. Znači uopšte, mi smo samo odigrali četiri prijateljske utakmice i to je to. Nažalost, tako je situacija, igrači rade, studiraju, teško se stiže, uveče ne možda treniramo, nema tu reflektora, snalazimo se.